Evo nas kod čelara Lace. Je li prvi med? Prvi med. Prvi med, evo. Prvi med u trećoj godini. U trećoj. Evo, kod njega ćemo da malo iscedimo meda, evo. Da izvadimo koliko da vidimo koliko da ima iz ove dve košice, pa ćemo da vidimo koliko će biti. E, dobro. Ništa, ovako to ostavi i samo tresni tako. Može tako, a može, je, tako. I tapneš ga samo ovako posto, e, to, ako može. Sam baš dobro uzo. Nisi uzo. Nemamo četke. Nemamo četke. Zaboravio sam četke. Ali nema ni čela ovdje. Pa dobro, to ti. To ti. Ispadni. Nema, tu su izašli. E, tu. Ima nešto meda, ima. Dole su one satne osnove, a? Jesu. E, pa dobro. Posle da ti kažeš šta ćemo da radimo s njim. Dobro. Šta posle raditi u svemu tome. E, dobro. Evo ga sljedeći ram. Malo sam ja nespretan, ali prve. Samo što je teži, to bolji. Zatvoren. Dobar, komplet. Odličan. Školski. Komplet. Školski. To. To. Na drugu stranu ga kljucni. To je to. Tu nema ništa, ni jedne više. Gotovo. Dobro je zatvor. Ove su napunile skroz. Eto. Svakome po kilo tome ima. Pa, Bože zdravlja. Eto. Pa koliko ima? Pa koliko ima. Jest. Kad se bude zdravo i živo, evo ga, i ovaj je dobro zatvor. Dobar. Ako ga snimaš... Dobar. Snima. To. Eto. Ješ i ti? Evo kako je majstor napravio dole, zatvorio. Hladno da nema vrdanja. Da nema ulaska. Ali će majstor napraviti da ima poklopac gore, da se ništa ne nosi krpa. E pa normalno. Samo otvoriš. Samo dok malko krene. Samo dok krene. Dok krene majstor u posao, ove prvenac. Normalno. Eto. Evo ga i ovaj. E, odlično. Dobar. Pun? Pun dobro. Dobar. Po meni. Će nešto biti. Biće. Šta kaže stručno lice? Biće, boga mi, eto vidiš, tu ti je po kilo, bar kilo lice. Ima. Bar kilo ima. Će biti. Evo ima i ovdje još ovaj pun. Tu. Kaka je ova slabija, a? Ima i ovdje 4-5 komada. E pa dobro. Dobro. Bićeš i ti. Biće. Zato se ja zvao stručno lice. Normalno. Da kaže svoje mišljenje. Normalno. Jer ja sam tanak sa znanjem, ja sam nešto trpao ramova. Nema šta tu tanak, evo vidiš koliko si tanak. Dobar, sve puni ramovi. Eto, super. Ja sam tanak sa znanjem. Dobar. Pa sam nešto radio, učio, gledao. Dobro. Najviše sam gledao tvoje snimke. Dobar. Pa sam, ako si ti pogrešio sam i ja. Pa eto ti. Evo, toliko ću. Dobro je. Valja. Od ove dvije košice 100 kila. Dosta. Nek bude pa puna kapa. Bar 100. Jeste. Eto. E, ovaj s ove strane nije. Zatvore, s ove strane jeste. To je dobro. Šta da radimo? Može. Malo ga, ovako ga na ovu stranu ga malo. E, to ako izlazi, ne izlazi, ništa, to je sve super. Nisu napunile skroz, pa nisu ni zatvorili. Ali je zrevo. Eto.
To je to. Da li imaš šta potrebe da se gleda ovo dolo vamo da? Pa možeš ovaj otvrti ako hoćeš da vidimo. Čisto onako. Čisto da vidimo radi reda. Zbog situacije? Kako je situacija. Koji je ovaj tim? Ovaj drugi. Ovaj drugi odavde. Eto. Ali je ga začepio. Dobro, tebi može koji god oš, tebi su svi na istom razmaku. Jest, oni su svi na istome. Talaznoj dužini. Sad ću ja stanem malo. Ljutite. Ljutite. Ove su tvoje ljutite, Boga mi opas. Ovdje ima malo legla, vjerovatno si izlašao tu. Meda ima, gore vijenci. To sve leglo. Jel zanijelo šta? Sve je mlado leglo. Sve je mlado leglo, jes. Dobro, znači dobra je matica. Dobra. Da nema čekaj matica? Pa nema, viš. Otvori još jedan ram, bar otvori. Da li izvadi srednje odluke? Možeš. Da vidimo da nije slučajno urojevo. Naravno, ako nisu, ništa. Ništa, onda je sve u redu. Ja sam nije zaposlio domaćinski. Tu su oni imale kad? Evo, dobro, leglo. Hvala, evo. Ovo je samo tako može biti. To je to. Ima i venac gore. Da nema, gdje, kakvi? Lepo. Matičnjak nema. Nema. S ove strane nema. S ove strane nema. To je to. Također nema. Obično bilo tu sigurno, bar nešto, ali nema ni kapica, tako da ti je to sve dobro. Ovo bi nekad moglo i da se razruji možda? Moglo bi, i to sad u ovom vremenu može da se razruji. A ti veliš na te stvari? Sad u ovom vremenu može, ako imaš košnica. No, košnica nisu baš gotove, ali ćemo da vidimo šta će. E pa da, može da se razruji, ali se priranije posle i to ti je to. A su baš ljute kod tebi. Ljute su svi. Da. Evo ga i ovdje laza leže. Dobro je. Dobro. Matičnjaka nema. Nema, dobro je to sve. Ništa više ne diraj, vraćaj. Evo ga ovdje, više ovdje vjenčić, ovaj zvončić, evo ga ovdje. Levo, evo ga ovdje. Aha. Vidim. Ali nije pun, nije pun. Nije, nema ništa u njemu. Nema ništa. Znači... To smo sredili. I kakve su ljute. Te su u pičku mater. A i te su još iće. E. Ozbiljno. Znači da ne diramo ništa. Ništa. Šta... Vraćaj krov i to je bilo to od ove. Stavimo krov, sad poslije ću samo vratiti ove. Nek se to čiste. Jes. Nek sređuju i to je bilo to. Evo ga dalje. Evo ako. Kako sad ide? Evo vidiš. Ovo može ovako s ovim malo brže ide kad su rani rano. Samo ga spotkačiš. Ima se ušta ovo? I ovo. E, znaš kako vanglicu? E, dalje vanglicu. Idi brzo, idite. To. E, viš, to ti je to. S ove strane ide. S ove strane gotovo. E. On ide, kako se otiče ovdje? Jel to sve jedno? Nije sve jedno. Ako ćeš ovako... Tako će ovako, nadeš. Razumiješ? Tako, onda ide ovo ovako. Ovako. E. Aha. E, ovako. Znači, ako se ovako okreće, znači ova ide u levo. Ja. Jer su ti poklopčići malo nagore, razumijem? Dobro, jasno. I ono kad okreće, ono će da ispada. Jasno. Ovako, ako okreneš ga, on će... Ja. Znači, ako ide vamo se okreće, onda idu tamo. Kontra su. Kontra onaj.
25, uglavnom je dosta, ja sam odličan. Zadovoljan i prezadovoljan. Odlično, evo tu ima još jedno 100 košnica. Ima tu košnica, ima majstor pravi. Košnica ima, znači, majstor pravi, znači za sljedeću sezonu bit će bar 30 košnica. Bar će biti 150 kila veda. Bar će biti to. Yes. Eto, ispisujemo se od sezone, dobar. Jest. Do sljedeće. Hvala i pozdrav svima. Hvala i pozdrav. Tako je.